jedinice na radove. Sama sam ih naknadno gledala i razmišljala sam danas, a pored kog rada bih to volila da stojim kad budemo otvarali izložbu. Pa Viktorije, hvala što ste bili strašno intuitivni i postavili me pored rada pored koga sam ih želala da stojim. Ali sigurno sam da se sećate Milicinih radova u Ušlim, jel da, to je bilo pre par godina u Gradskom muzeju. I sigurno sam da i sami možete da povučete neke paralele između onoga što je tada bilo izloženo kao autentična rukotvorina u jednom sasvim savremenom ključu pročitana i ovih crteža koje vidite pred vama. Ono što je zaista dragoceno, što je Mile uspela da izvuče u razgovoru sa Milicom, je njen odgovor na pitanje kako stvara. Milica je rekla da nekad povuče jednu liniju i već vidi čitav crtež. Umetnici jesu daleko ovdje, jel da? Ali ono na čemu ja stalno insistiram, potrebno je da budu dovoljno hrabri da vam izlože ono što rade. Ceneći njihov trud, a eto, negdje sam odlučila da današnji light motiv ovog mog obraćanja bude jedna usputna konstatacija Save Šumanovića u predgovoru njegove izložbe održane 1939. u Beogradu. Dakle, on se trudio da svoj stil, kako je rekao, osvoji kroz sebe i da svima pokaže taj trud. Dakle, Milice, hvala što si nam pokazala svoju autentičnost, što možemo da budemo svedoci činjenice da se trudiš i da, rekli bismo u odnosu na šling i ove crteže, ideš naprijed i možemo zaista da ti poželimo samo još mnogo više truda i daleko više hrabrosti da svoj trud predstaviš nekim ljudima koji su, eto, dobro namreženi, pa će te podržati i nadalje u trudu.